je priča o neustrašivom vitezu Trenku, koji je bio toliko pametan i hrabar da je postao čuven širom kraljevstva. Pobednik turnira će zatim predvoditi vojsku koja će ubiti zmaja. Prijavio da ubiješ zmaja. Aj pa nek je sa srećom. Hrabri vitez Trenk. Ti deluje kao da ću da ga povredim. Uskoro u bioskopima.